Rekli smo da smo juče imali jedan od najtežih dana od početka epidemije. Pa kako je protekla noć? Koliko smo imali pregleda, prijema? Noć i podaci od noći takođe ne ohrabruju. Mi smo u toku poslednjeg dana i poslednje noći imali samo u Beogradu 3185 pregleda. Na infektivnoj klinici je bilo samo na infektivnoj klinici 318 pregleda. Od toga smo imali negde oko 270 prijema, znači pacijenata koji su morali da budu primljeni što u Beogradu, što u unutrašnjosti. Znači, to nisu uopšte podaci s kojima možemo da budemo zadovoljni. Ja još jednom želim da istaknem, ovi podaci koji se dešavaju, oni nam direktno odražavaju ono kako se mi ponašamo i kako se mi lično borimo protiv koronavirusa. Nakon vašeg jučerašnjeg sastanka sa direktorima COVID bolnica rečeno je da su kapaciteti u beogradskim COVID bolnicama popunjeni. Kako je ovoga jutra? Videli smo kako je u Pazaru, da ima mesta, kako je kod... Pa posle ovoliko prijema vidite i sami da jednostavno, čuli ste, čeka se da ode pacijent, istog momenta dolazi drugi, preslači se posteljina i leže u njegov krevet. I ono što smo mi prinuđeni već dva dana, to je da pacijente koji su odavde iz Beograda i koji zaslužuju bolničko lečenje, moraju da odu, moraju da legnu ili u Mladenovcu, ili u Požarevcu, ili u Smederevu. Znači, prinuđeni smo jednostavno, sad proširujemo te kapacitete na Čačak, na Šabac. Jednostavno, moramo da se snalazimo da bi svakom pacijentu omogućili adekvatne uslove lečenja. Ja se stvarno nadam da su ovo podaci koji će naterati naše građane, koji će sve nas naterati, da samo razmislimo u kojoj se situaciji nalazimo i šta je to što trebamo da uradimo da bi izašli iz ove situacije. U narednom periodu otvarate i privremene bolnice, koje i kada, ali takođe otvarate i nove COVID bolnice. Koje? Pa mi smo otvorili, videli ste, privremenu bolnicu. Tu jedino imamo još mesta, to je privremena bolnica Arena. Ali to je ograničeno samo za pacijente koji nisu za poluintenzivnu ili za intenzivnu negu, da mogu da isprimaju terapiju, da su u dobrom opštem stanju i više manje da budu za praćenje. Privremene bolnice idu i u Kragujevcu, idu i u Nišu. I ono što mi ćemo uraditi već u ponedeljak, to ćemo Institut za reumatologiju ćemo pretvoriti u COVID bolnicu. Pacijente iz koji su na bolničkom lečenju idu u klinički centar na jednu ili dve klinike, a ceo kapacitet Instituta za reumatologiju ćemo pretvoriti u COVID bolnicu, jer nemamo izbora. I stvarno, molio bih ljude da shvate u kakvom se položaju nalazi naš zdravstveni sistem koji želi svakome od njih da pomogne. Da to ljudi rade. Nama je teško bez ičega na 30 i nešto stepeni. Zamislite kako je tim ljudima u skafanderima i u punoj opremi i unutra sa pacijentima da su skoncentrisani da rade i da im pomažu. Kada pacijent mora da ode lekaru na pregled, neki kažu da čekaju na pregled i zapravo tako se produžava vreme od pojave prvih simptoma do eventualne terapije? Na pregled trebate da odete kada osetite nekih od simptoma, to su povišena temperatura, kašljanje, bolovi u grudima, u grlu, to su simptomi. Ali ja da pitam vas, a ovo i građanin da razmisle, da li je moguće, samo mi recite da li je moguće, da vi ceo dan i celu noć se ponašate kao da korone nema i radite sve suprotno od onoga što mi preporučujemo. Ne nosite masku, idete u masu, više je vas u zatvorenom prostoru, ne perete ruke, ne pridržavate se ničega. I tako radite danju, tako radite noću. I sve vreme tako radite. I onda dođete i kažete da vam je gužva u ambulanti. Ne razumijem, šta očekujete? Da ćete vi tako da se ponašate, ko što vam mi kažemo da se ne ponašate, a šta da vam nisu možda krivi zdravstveni radnici? Što vi ne slušate njih, a onda dođete pa ispada kriv zdravstveni sistem koji pada na noge da vam pomogne. Ljudi, ja vas samo molim, nemojte da vređate inteligenciju zdravstvenih radnika. Nema smisla, nije vreme i nije mesto. I juče smo imali rast broja i novoobolelih i preminulih i pacijenata na respiratoru. Kako da poboljšamo trenutnu epidemiološku situaciju? Šta može svako od nas da uradi? Krajnje je jednostavno. Do kada će ova situacija da traje? Nemojte da ulazite u neke teorije da vam neko objasni
da će ovo biti ovako ili onako ili da vam da neka predviđanja. Znači, situacija će biti onaka kako se mi budemo ponašali. Kada mi budemo prihvatili da promenimo naše navike, istog, odnosno u 4, 5, 6 dana, će naši rezultati biti mnogo bolji. Krajnje je jednostavno i direktno, proporcionalno sa našim navikama i sa našim ponašanjem. Još jednom molim sve, zaobiđite sve teorije, da će to biti za 7 dana, da će to biti za 10 dana, za 2 nedelje. Pokazali su se svi ti poznavaoci, svetski poznavaoci prilika, da ništa nisu pogodili. Jedino što je tačno, da mi malo znamo o ovom virusu. A ono osnovno što znamo, da zavisi od nas i da možemo da ga sprečimo. Pogledajte primere zemalja gde se to poštuje, da imate rezultate, gde se ne poštuje, nemate rezultate. Da razjasnimo, nije ovo nešto što se dešava samo u Srbiji, da Srbija ima ceo region, veći deo Evrope, ima najgore rezultate od pojave koronavirusa. Ali zar mi trebamo da gledamo na to, da vidimo i da nam to bude neko olakšanje što se to sve dešava u regionu, što se dešava u svetu? Pa zar nam nije bitnije da gledamo naše zdravlje, da gledamo naše najbliže i da uradimo sve što možemo da uradimo da to sprečimo? Šta vam da uradimo od sledeće nedelje? Koji bi bio savjet za sve naše gledanje? Možemo od danas, ne treba nam sledeća nedelja. Možemo od danas da promenimo svoje ponašanje i svoje navike. Imaćemo rezultat onda za 4-5 dana, samo pod tim uslovom, kad to promenimo i poslušamo samo ove mere koje smo rekli. Jer ljudi, da se mi razumemo, ako ne želi niko ni ovo da sluša, što apelujemo, što molimo, što dajemo šansu, što ukazujemo na to, mi moramo onda da pribegnemo i drugim merama. Jer jednostavno, mi imamo odgovornost prema zdravlju, prema životu svih ljudi u zemlji Srbiji. I mi moramo da reagujemo na sve to. Pratimo tu situaciju, gledamo da budemo krajnje da iskoristimo sve mogućnosti koje postoje. Ali očigledno da nekima ni to nije dovoljno.